Bratine moje, evo me nakon više od 2 mjeseca u svojoj staroj tajnoj bazi, vjerovali vi ili ne, ali tako je. Ono što želim od svih odmah na početku ovog videa jeste da uradite 4 sekunde challenge. Znači, a šta je 4 sekunde challenge za one koji ne znaju? Znači, imate 4 sekunde da uradite 3 stvari. Prva stvar jeste da lajkujete ovaj video, znači odmah i sad. Druga stvar jeste da lupite taj subscribe. I treća stvar jeste da upalite to zvonce, buraz moj glavom ako treba, razumiješ. I logično, ukoliko sve to uspijete u roku od 4 sekunde, dole u komentarima obavezno napišite hashtag jesam i postoji mogućnost da baš neko od vas dobije srce na komentar. Nikad se ne zna, tako da sretno svima, odbrojavanje može da počne sad. 4, 3, 2, 1, gotovo buraz moj, ko je stigu, svaka čas, ko nije, više sreće drugi put. Uglavnom, ljudi moji, šta ja ovdje radim, otkud ja ovdje, znači znate i sami, ko ne zna šta je sve izdešavalo ovdje, znači buraz moj, posljednji put sam, znači, bio ovdje prije više od 2 mjeseca. Znači, prije više od 2 mjeseca, iz razloga tog što me je duh počeo da ganja, ne znam šta je tu sve izdešavalo, uglavnom ja sam šturno odavde, glavom bez obzira. Razumiješ, bolan, šta ti šane brat priča, pa ja šta, bolan, pa šta ću buraz moj, pa i ti bi čovjek. Međutim, halo, zašto sam ja odlučio da se vratim ovdje? Mislim, ona tajna baza će mi i dalje ostati tajna baza Noske Riki. Al normalno, sad ne želim da mi ova ovdje baza propadne. Znači, ova je brutalna baza, ali brutalna, stvarno je brutalna. Men se sviđa od 1 do 10, ocjena 10. Nije što sam ja pravio, ali je zato što sam ja pravio. Vidite da sam pobudalio, vidite da sam pun neke te pozitivne energije za video, vidite da lupam 300 na sad, vi to i volite logično, tako da lajkuj video, titi lajkuj video buraz moj. Ej, kad se samo sjeti na početku buraz moj, prvo sam ovo napravio, pa sam onda ovdje počeo da pravim ovu kao farmicu, ovo ono drž ne daj, mada logično ovo nije tad izgledalo kao sad, ali bože moj. Pa sam onda buraz moj dole napravio, znači drugi isprati, joj, engender me, ja rekao opet nešto strašno, čekaj da ja ovo zatvorim, čekaj da ja ovo zatvorim, evo imam ovdje. Znači, znam da sam imao negdje vid mene konja šta radim, pa ja nisam normalna. Znam da sam negdje imao ovih blokova, razumiješ me, buraz moj, laganice i Noske Riki, ovo smo zatvorili. Znači, ne želim više ikakve veze da imam s ovim tunelom, tako da, halo, samo ću vam reći jedno, znači, spremam se šone za duha, znači, spremam se da otkrijem ko je i šta je. Ne smijem vam više ništa govoriti iz razloga tog, buraz moj, što on možda gleda ovaj video, tako da ja ne želim da se igram s tim, znači, razumite me. Uglavnom, znači, kad smo ovo ovdje sve završili, onda smo počeli da pravimo onaj tamo novi dio, ako se ne varam. U stvar, čekaj, da ja prvo ovdje, znači ovo sve zasadim, buraz moj, da to liči na nešto, razumiješ, ne može ovako, jednostavno nije to, znači od sad pa nadalje ja ću ovdje da boravim, a danas, vjerovali vi ili ne, šta ćeš onaj da uradi, znači braćo moja, počeo sam da povezujem svoju kuću sa ovom bazom. Ako se pitate kako sam ja to počeo da povezujem, polako, pokazat ću ti Noske Riki, ali idimo prvo ovamo da vidimo šta je se ovdje sve izdešavalo. Znači ovdje nisam bio, bogat pitaj otkad, inače ko ne zna šta je ovo, ovo je normalno isto dio baze, međutim ovo je trebao da bude novi, moderniji dio baze. Naprimjer, tamo se uglavnom koristi drvo, razumiješ šta ti ja znam, a ovdje se koristi kao što vidite i sami, znači kvart, stone, bricks, ovo ono, znači te zajebanci da to liči na nešto, da to bude čovječe modernizovano, buraz moj, pa ja šta, bolan, međutim, to što ja ovdje nisam ni srušio bloka, ni postavio bloka više od 3 mjeseca, a bože moj, pa nikom ništa, razumiješ, ma završćeš one ovo kad tad. U narednih 10 epizoda sigurno ovo završavamo, znači 100% Noske Riki, lajkuj video, lup subscribe koliko nis, nemoj sa mnom zezat, e da vidimo, znači ovo da li radi i dalje. Ma šta ti je druže, buraz moj, ja mislim da je ovo najjači tajni izlaz, jeli, koji sam ja ikada napravio. Onako jako je simple, na primjer, gledaj, sad ovo ovdje ima, a sad kad pricnemo, hopala, nema, logično, međutim, ima mana ovih stepenica, što se oni, tačnije ovih stepenice, se samo mogu zatvoriti iznutra. Ali bože moj, šta je, tu je, nažalost, otkriven sam, mislim da sam ja bogdom otkriven, razumiješ, ono, od krska i impeta, nego me duh me otkrio, duh im je sve rekao gdje sam i šta sam, zadavit ću ga, jel spaju oni tunele, pa vit će duh, neću, neka, alu, vit ćete sve u sljedećim nekim epizodama. E sad vidite da ovdje nema životinja, šta je to šona, gdje su životinje, buraz moj, koji ih je pobio, da li ih je duh pobio, nije ih duh pobio, iz razloga tog što je ovdje bio update, razumiješ, bio je update ovog servera i bukvalno, znate ono, mislim, prebasli smo ovaj server na noviju verziju, bili smo na 1.15, a sad smo na
1.16 verzija, ako se ne varam. Tako da iz tih razloga ovdje više životinja nema. E, gledajte sad ovo, da li ste vi spremni da vam pokažem na koji način sam ja počeo da spajam svoju kuću sa ovom bazom? Ljudi moji, vi nećete sada vjerujete. Znači, braćo moja, halo, halo, samo ću reći hvala jednoj bratini koja mi je to napisala, znači koja mi je dala prijedlog. Išao sam malo gledao ove starije klipove ovog serijala i buraz moj, halo, ja kad sam vidio komentar, kaže Šone, napravi tunel, znači poveži svoju tajnu bazu sa ovom kućom, tačnije staru u ovom slučaju tajnu bazu sa svojom kućom, ma reko nema problema, ali ljudi moji, pogledajte ovo, koliko sam ja ovdje kopao, pa vi ne biste mi povjerovali. Također, čovječe, vidite ovdje ovu vodu, pa moje brate, što sam se napatio oko vode ove, joj šute, znači ruke su mi opele, ruke normalno, baš šta ti je šane, smije se materiti, znači, ali stvarno, braćo moja, ovdje sam veliki problem imao sa ovom vodom, normalno, ovaj tunel nije ni blizu završetka, znači nisam ga još ni iskopao, ali u ovoj epizod ćemo iskopati ovaj tunel, jako sam blizu, i ono što sam ja zamislio jeste da mi kompletan ovaj tunel bude od stakla. A šta kažete, buraz moj, ma šta ti je čovječ, ovo će odlično da izgleda, inače ovdje sam napravio privremeni ovaj ulaz, gledaj ovo, Rocky, pa druže, šone kad ovo iskopa, kad završi, a joj. Ima da bude najjači tunel ikada, a mi idemo, znači da ovo iskopamo, nego braćo moja, kako ste vi, da li ste mi dobro, znači šta ima kod vas, to razumiješ. Mislim da je red da vas pitam kako ste, hvala vam mnogo na podršci, znači svi lupte subscribe koji niste, znači još malo idemo pa na 115.000 subscribera, ja stvarno ne znam što da vam kažem, najjači ste. Ja jesmi čovječe, čudno snimat bez slušalica, ja tebi objasnit ne mogu, znači ja tebi buraz moj objasnit ne mogu iz razloga tog, znači zašto ne snimam sad trenutno sa slušalcama, najjačim slušalcama ikad od Išarka, iz razloga tog što buraz moj vruće, znači stvarno je vruće, ja ne mogu više, ja ne znam što da radi. Pod hitno buraz moj moram ovdje sebi neku klimu ubat, znači ne može se ovo više izdurat što jest. Mada kakvo nam je ljeto, znači buraz moj ne daj ti bože nikom, ali ajde, ne veze, idemo ljudi, sad znači šta sam ja zamislio, ovako malo moram da idem onako stepenasto i bukvalno želim da izađem direktno u svojoj kući, znači direktno da napravim ulaz, tačnije lift ću neki da napravim do ovog tunela, kontaž, znači minijaturni lift koji će da spaja kuću i logično ovaj tunel, razumiješ, ma ima to da bude par excellence, molim vas dole u komentarima pišite šta vi mislite o ovome, da li imate neke prijedloge šta još da gradim u ovom serijalu, mislim mogu sve i svašta realno, bez ikakvih problema, Rocky, bez ikakvih problema. A braćo moja, pogledajte vi šta ja kamena imam, pa ja ne znam gdje s volkim kamenjem, čovječe, moram neki često ovdje da napravim pod hitno, a bože moj, pa moram, sam se nadam da imam drveta kod sebe i da, imam, ali nemam dovoljno, to je problem. Maj, bože moj, znači sad moram još da kopam gore, znači da idem uvijez, da ja neću prekrkat, buraz moj, možda sam ja i prošao u kuću, čovječe. O, moguće, čekaj da izađem ovamo, moram gore da kopam na površinu. Sad ćemo mi to da vidimo i da izvidimo, a Rocky, šta je ovo, a Rocky, šta se ovdje dešava, moje brate, čekaj, sad ćemo mi to, noski riki, a šta je ovo, koliko sam ja točno duboko u zemlju, buraz moj, ne, aha, evo ga, to je to, direktno smo ispod kući, ako se ne varam, sad ćemo da vidimo da li imam merdevne, znači ostale smi kad sam pravio ovo, ajde molim te bože da negdje izlazim gdje treba, jel, kad bilo kroz sredinu, i nije kroz sredinu, ali dobro je, pazi, znači ja sam zamislio, buraz moj, da faktički ovdje nekako, ne vezi, ja da zakrivim malo ovaj tunel, razumiješ, i bukvalno ću ovdje da napravim veliku kocku, šta je ovo ovdje, ljudi, braćo moja, alo, bola, pa šta je ovo, pa Rocky, dijamanti, bola, pa dijamanti to, pa to ljudi moji, ja sam znao, Rocky, da ja imam sreće, bola, hvala mu, da nije mister... Šta bi u pičku materi? Ma šta se ovo desilo, Rocky, bolan, šta se ovo desilo, moj burazeru, bolan, ja čovječe, pa ja pogide, i šta ja radim u ovoj kući, pa ja sam prespavao jednom ovdje, joj, buraz moj, vid, nemam ni stvari, nemam ništa, pa zaklaću ga, pa šta je ovo, ko je ovo, bratine? Ja mislio, bolan, rekao da nije misteriozni, došao iz modovanog preživljavanja u ovaj svijet, rekao da me počasti, ako on to nešto dobro, bolan, ponadao se, ono, pogide. O jebem te živote, nadam se samo da smi stvari ovamo, joj ako nisu, ja ću da se ranim, braćo moja, molim vas, pomažte mi, hajde, okej. Šta je ovo dole? Šta je ovo, vid zombija, bolalo? Oj, vidi ovaj, ima je lopat, vid kripjera, pa ljudi,
Ljudi, ovo nije humano, jel ovdje da nema spawner kakav? Eno moji stvari, tamo eno moji stvari, jo vidi majmuna. Dobro je, jel i pobio, nije i pobio. Ja imam mač, ali da li mogu ja da dođem do svog mača, znači da li je uopšte u onoj kamari moj mač? Joj, bože dragi, ja majmun, konj, znači zaletio se po one dijamante majmune, jedan šone majmune što nisi obratio pažnju, ajmo probat barem da uzmem ove stvari, nemojte me dirat, okej, imam pikeks, mač, to je to, ajde dođite sad majmune, jedan, oj, šta je ovo, pa sve ih više i više, moj buraz, oj, dobro je, pobio sam i sve moje burazeru, šta se ovo desilo, pogledajte vi kolika je ovo rupa buraz, ma ne da se meni ništa, bolam, ma ne da se što ono rekli ucranom do potoka, da li imam barem one dijamante, nemam ni dijamanata, pa logično, čekaj, bolam, trebao sam provjeriti kako nema dijamanata, gdje su dijamanti, gdje su moje ostale stvari, druže, imao sam pun inventory. O, Roki, nema ovdje ničeg, znači nema ovdje Roki ničeg, pa šta je ovo, da nije tu, očišlo, nije, ne izda psujem, ali ne veze, neka, saznaćeš one ko je ovo. Joj, kad saznam ko mi ovo sve radi, pa druže, neću, smir se šone, ljudi moji, ono što ja mislim jeste da iza ovog ne stoji samo jedna osoba, nego više njih, iz razloga tog što buraz moj, u svako drugom klipu mene neko zeza. Ne može ovo ovako više, ne može, znači u sljedećem videu pravim barijeru, znači endito buraz moj, pravim zamku onom duhu majmunu, od kad je on došao ovdje, znači dok njeg nije bilo, sve je bilo kako treba, on kad se pojavio buraz moj, odjednom neke smicalce su počele. Ne veze, Šone će ovdje da stane, ne ljutim se, sreća pa mi nije ošta kuća, da je ošta kuća. Bolje da ne znate šta je bilo, neka, smir se Šone, sve u redu. Ljudi moji, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i veliki pozdrav Šone, da vidimo se, čujemo uskoro, poj!